Nije sve ni u pobedi ni u nagradama. Ima nešto i to mnogo više u očuvanju tradicije, u druženju i razmeni iskustava, ljudi iz Banata i sa juga ili istoka Srbije, koji pitanje da li bi se ikada sreli da nisu učestvovali u ovom svojevrsnom gastronomskom karavanu. Ali to nije jedina osobenost ove manifestacije. Ja bih podsjetila da smo mi pre svega počeli od jedne ideje. Kako to da napravimo takmičenje koje ne zahteva nikakvu kotizaciju? Kako da napravimo takmičenje koje pronalazi najbolji recept za ajvar u Srbiji? Jer negde svi znamo da u svakoj kući se smatra da se baš u njegovoj kući pravi najbolji ajvar. I to je ono odakle smo mi krenuli, od šaljivog naziva Izađi mi na teglu. To je izvestan izazov i naši takmičari ga rado prihvataju. I evo već 7. godinu za redom mi obilazimo oko 30 gradova širom Srbije i obezbeđujemo sve što je potrebno našim učesnicima u smislu namirnica, paprika, drva za loženje, takmičarski štand, smederevac za pečenje paprike. Oni apsolutno ništa ne treba da obezbede od navedenog, osim naravno svog tajnog recepta, srećne šerpe, kako mi volimo da kažemo, i da nam izađu na teglu. Ove godine zbog epidemijskih mera karavan je posjetio značajno manji broj gradova, ali je veliki uspeh da je uopšte organizovan. Svi smo svedoci koliko je raznih gastronomskih festivala otkazano ili pomereno za neka bolja vremena. Ova godina je zaista bila specifična. Do samog kraja nismo znali da li ćemo uspeti da pokrenemo celu priču i da obiđemo još jedan krug, ali uspeli smo u tome i mogu reći da je zaista uspeh da smo obišli 10 gradova širom Srbije, iako je 30 neki broj koji obilazimo u svakoj sezoni. Mi smo na svom putu poštovali mere preporučene od strane Instituta za javno zdravlje, naši takmičari nose maske, koriste dezinfekciona sredstva, poštuje se fizička distanciranost i mogu da kažem da se bezbedno zabavljamo. I do samog kraja je bilo tako, nismo imali nikakvih posledica po svu sreću na zdravlje nas i naših bližnjih. Danas je veliko finale i evo još malo pa smo završili i imat ćemo tog pobednika, odnosno krunisanog kralja ili kraljicu ajvara za ovu sezonu. Svi učesnici imali su iste uslove. Dobili su po jedan smederevac, drva za loženje i istu papriku, a na njima je bilo samo da naprave pobednički ajvar. Da je samo i nije, ipak je potrebno mnogo umeća, ali niko nam nije otkrio u čemu je ključ za dobar ajvar. Prvo smo brisali papriku, pečemo je i sad stoji nekih sat, dva sata, pošto je to sad ubrzano. Inače, do tri sata stoji u vrećama, ona se uparava i onda se čisti i meljemo i onda upržavamo u šerpe i ajvar gotov, a to traja. Svako pravi ajvar na svoj način, mi ga izrađujemo po tradicionalnom receptu, ali pre svega je potrebna ljubav, velika ljubav. Ja pre svega pomažem mami, mama je zadužena za sve. Ja sam student, tako da ja tu uskočim, pomognem kada treba i to je to. Bitno je da se družimo, da nam je ovde lepo, sve drugo, neko pobedi najbolji. Evo sad smo upravo završili sa pranjem paprike, čišćenjem paprike, evo sad pečemo, pečenu meljemo i onda nastavimo kuvanje ajvara. Ima recept koji ne bi sve da otkrijem, ima tajna neka koja se čuva, koja je tradicionalna. Naša tajna je, kako bi vam reći, sve se to uradi što se uradi, jedino posle se dobro ukuva da bi bio bez one vodice i ne znam čega. Dobro kuvanje, u stvari, tu samo ljubav i nema tu puno. So, šećer, malo ulja i to je to. Belog luka, zavisi ko šta voli. Kući stavljamo malo ljuči kad pravimo, a ovde se blagi traži zbog takmičenja. To je samo ljubav, ljubav, ljubav i sa ljubavlju možeš mnogo što da napraviš. Članovi stručnog žirija, koji su svetski priznati kulinarski stručnjaci, nisu imali lak posao, ali su na kraju ipak presudili. Prvo mesto pripalo je udruženju Žena jedinstvo iz Kikinde, drugo mesto osvojila je ekipa Zimonjićanke iz Velebita, koje su se na takmičenje kvalifikovali iz Kanjiže, dok je treće mesto zauzela ekipa Crveni krst iz Kuršumlije. Karavan Izađi mi na teglu vremenom je prerastao sebe, otišao za stepenicu više, nudeći recept kraljicama ajvara kako da pokrenu sopstveni biznis.
Naša manifestacija ima i edukativnu komponentu. To je počelo praktično prošle godine kada smo pokrenuli edukativni centar Izađi mi na teglu uz pomoć Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, a uz podršku Privredne komore Srbije. Ove godine su nam se priključili i članovi Ministarstva poljoprivrede i to je zapravo edukacija u smeru edukovanja zainteresovanih za pokretanje sopstvene proizvodnje. Odnosno, kako postati preduzetnik, da to u stvari nije jedan veliki bauk, nego da su jednostavni procesi u pitanju, da postoje izvori finansiranja, da postoje načini na koji se pišu projekti, na koji se pišu budžeti, na koji se kontroliše kvalitet i tako dalje. Korisne teme mogu da se čuju na našim edukacijama, a imat ćemo istu takvu i ove godine ukupno u 6 gradova, gde će se naravno malo više pričati i o toj temi prevazilaženja ovih izazova koji su u današnje vreme prisutni kako na lokalnom, tako i na globalnom nivou i kako možda da se preorijentišemo u profesionalnom smislu i kako da pokrenemo eventualno sopstvenu proizvodnju ili neki drugi biznis. Rezultat posle 7. sezone je da je više od 30 domaćinstava podstaknuto uspešnim plasmanom pokrenulo sopstvenu proizvodnju ajvara. Manifestaciju je posetilo blizu 800.000 ljudi. Napunjeno je preko 35.000 teglja ajvara od oko 90 tona paprike koje su obezbeđene takmičarima. Karavan je obišao 170 gradova, što je u proseku u toku jedne sezone oko 20.000 km, što znači da je u proteklih 7 sezona, slikovito rečeno, prošpartana zemaljska kugla 3 puta u obimu.